Dobar dan, Ljubiša Lešović, produkcija Kraljevo online i dopisnik Prve i B92 televizije. Nedaleko odavde u Dositejevoj ulici se radi urbana regeneracija Kraljeva nakon zemljotresa. Naravno, to vlada pomaže. Međutim, došlo je do problema u izgradnji. Da li ste upoznati da zgrada još uvek nije tehnički primljena zbog problema, kako se u Kraljevu priča, sa grejanjem? Izvolite, gradonačelniče. Problem u kome govorimo tiče se izgradnje ukupno 4 zgrade sa 366 stanova za porodice koje žive u Dositejevoj ulici u jako lošim uslovima. Prva zgrada sa 106 stanova je izgrađena, u pravu ste bili, postoje određeni problem prilikom izrade projektno-tehničke dokumentacije, problem je rešen, kreće se u proces dobijanja upotrebne dozvole, nakon čega će svi stanari u Dositejevoj ulici za prvu zgradu biti pozvani da potpišu ugovore sa gradom Kraljevom, nakon čega će uslediti i njihovo useljenje. Dakle, nikakvih problema nema, zgrada je izgrađena i uskoro će biti i useljena na radost 106 porodica. Izvolite, predsednice. Evo, dodat ću ja nešto tu, pošto sam prilično frustrirana tim projektom. Dakle, ja sam bila tamo na početku, onda kad smo počeli da gradimo tu jednu zgradu, pričala sam sa tim ljudima, dakle, oni potpuno žive neuslovno i taj projekat kasni prilično, boga mi, preko godinu i po dana. Ja se ne bih složila sa gradonačelnikom da nikakvih problema nema. Kad nešto kasni godinu i po dana, a pričamo o jednoj zgradi, mislim da je to strašno. Mislim da sam pitala 10 puta najmanje za taj projekat. Moramo da završimo. Ako bude potrebno da mi budemo ili Ministarstvo građevine prisutnije tu da se to završi. Ali vidite, ljudi, mi smo ovo krenuli pa dobrano pošto smo krenuli tu jednu zgradu. I završili sve ovo, nismo završili tu jednu. I ja mislim da tu da treba da se pogleda da li je tu problem sa izvođačem radova, ko će raditi drugu fazu, da pojasnim, druga faza u stvari je još jedna zgrada, ili treba sve da menjamo, ali tu nešto moramo da uradimo. Dakle, ne možemo da kažemo da nema nikakvih problema, zato što ima problema i ti ljudi svaki dan čekaju te stanove. Tako da ću videti ja svakako da se posvetim više tome, jer ja sam lično obećala tim ljudima da će biti završeno u roku. Hvala. Hvala predsednici vlade.